Nedelja popodne nekako obično predviđena za ručak sa porodicom i sada tema o kojoj ćemo govoriti, nadam se da ste ručali, da niste gladni i da vam neće poteći onako na usta od slatkoće onoga što ćete videti. U svakom slučaju, festival Testenine je tema. Naš gost Dejan Ilić, jedan od organizatora, inače carving, majstor, kulinarski majstor. Deki, kako još da te predstavimo? Zaljubljenik u sport, odbojkaški trener, aktivan igrač odbojke do pre neku godinu i naravno strastveni ovaj kuvar, što da kažem. Koje jelo si prvo napravio u životu i sa koliko godina? Verujem li ne, već u osnovnoj školi sam već znao da dosta toga da spremam, jer u to vreme deca su, da kažem, bila malo samostalnije i mene je to privlačilo, tako da doručak je uvek bio, da kažem, taj glavna stvar što mogu da pripremim i, da kažem, roditelji nisu imali taj problem da me ostave bez obroka, ali ljubav se kasnije rodila, što je najbitnije. Koje je najspecifičnije onako jelo si pripremio u mladim godinama, pa su se svi oduševili i su rekli ovo će biti svetski kuvar? Evo, iskreno da vam kažem, znači, davnih dana, 80. godina je izlazio list Dečije novine iz Gornjeg Milanovca i tu su izlazili povremeno neke receptići. I ajde, pazite, ovo nije za roditelje, ovo je sve za baku, je bilo spremljeno, znači jedna pita sa jabukama, ja sam to na svoj način uzeo i spakovao normalno. Odabrao sam neku posudu koja je bila u suštini manja od nego što je trebalo. Kolač je narastao tri put više, ali je bio ukusan, normalno baka je uvek to lepo ishvalila, eto to su, da kažem, prvi koraci koje sam napravio. Ti si završio ovde ekonomsku ugostiteljsku školu, Slobode Minić, u Aranđelovcu, stekao znanje, kojim putem si dalje otišao? Pa, u to vreme sam počeo se bavim i ozbiljno odbojkom, tako da uporedo sam i trenirao i učio školu. Mogu da kažem, znači, da razlika između, da kažem, eto, sadašnjeg vremena, da je deca i jednostavno idu tamo gde im je lakše i to. Jednostavno, stvarno sam zavolio kuvarstvo i zato sam i upisao posle višu školu. Profesionalno sam se bavio skoro 20 nešto godine, evo, prošle godine sam završio karijeru, sada sam trener, ali što se tiče kuvarstva, znači, definitivno sam počeo da se bavim kuvarstvom posle svoje završene, da kažem, profesionalne karijere, ozbiljne u odbojci. I onda, znači, moram da se nađe neki prelaz, šta ću, čime ću da se bavim, jer veliki je problem kod vrhunskih sportista, čak i u reprezentativnog karaktera, šta će raditi posle te svoje karijere. I mnogo ljudi, da kažem, izgubi se u celoj toj priči, tako da, eto, to je jednostavno jedna moja ljubav, korak. I iskreno da vam kažem, ponovo da nešto uradim, i da što bih se rekao da se rodim, uradio bih vrlo slične stvari i skoro iste, samo što možda za neke stvari većim žarom i normalno ne bi napravio neke greške koje sam uradio. Naravno, treba ispraviti to sve. Tema ovog nedeljnog kluba je festival ili ti festival testa drugu godinu za redom. Ti si jedan od organizatora. Ove godine tema je bila jako zanimljiva. Ide nam onako zima pa ćemo peći hleb. Hleb je bio u pitanju. Kako je protekao ovaj festival i reci nam nešto o samoj organizaciji, samom početku ovog festivala. Pa mogu da kažem, znači, da smo gospodin Miodrag Ilić, Dragana Ilić i ja, iako smo svi Ilići, nismo u srodstvu, ali to je jedan benefit, došli na ideju da napravimo jedan festival posle prvog projekta, a to je, znači, kuvar srpske tradicionalne kuhinje. Uhvatio, da kažem, veliki deo recepata iz cijele Srbije. Napravili smo ideju da napravimo festival gde ćemo, pored izložbenog i prodajnog karaktera, imati i edukativni karakter, što nam je, da kažem, bio jedan veliki cilj. Zašto? Zato što smo hteli da posetioce animiramo. Znači, da budu bukvalno deo te priče i da budu aktivni učesnici tome. I mogu da kažem, znači, da i na prvom i na ovom festivalu je bilo fantastičan jedan, da kažem, povratna informacija koju smo dobili od i posetilaca, a i izlagača. Tako da, prvi je bio festival koji smo, tema je bila testenina i pasta. Drugi je ovaj koji smo sad prošlog vikenda napravili i smo uradili da tema bude hleb. Iskreno, u Srbiji hleb je jedna veoma bitna namirnica na stolu oko koga se okuplja cijela porodica i, kažemo,
kunem se u soj i hleb, to je nešto više, da kažem, svetije ne postoje. Tako da je odmah posle prvog festivala tema izazvala, da kažem, jako veliko interesovanje i jedino ovo sadašnje, da kažem, stanje u kome se nalazi ceo svet je bila jedna prepreka koju smo, da kažem, veoma uspešno prebrodili, što je jako bitno, velikim snagama i odgovornošću da se to održi. Dobro, šta je bila tvoja uloga? Vidim da si tamo mesio neko testo, šta si radio ti tamo? Aj, držao si radionice, si učio nekoga? Jeste, pa evo sad ću vam reći, znači prvenstveno mogu da budem ponosan, znači, na sve učesnike festivala koji su radili i pravili radionice. Tu su prvenstveno bili Metro Horeca Centar i Junior Chef Klub iz Beograda, koji su nam predstavili izuzetne stvari i na prvom i drugom festivalu. Sada su bili bezglutenski hlebovi, sada su bile neke stvari koje možemo, a da spremimo kod kuće, što je jako bitno. Profesionalni kuvari, ali da možemo da spremimo kod kuće. Moja neka ideja i, da kažem, zadatak je bio da i sa Miodragom izaberemo te sve radionice, a i da sam aktivno učestvujem u tome. Pa, prvog dana smo imali jednu izuzetnu radionicu koja je, da kažem, jedan korak dalje od onog prvog dela, a to je, znači, sa učesnicima, sa osobom ometenim u razvoju, u saradnji sa gospođom Marijanom Taranović, koja je inače iz Topole, koja je predsednik tih udruženja. Tako da smo uspeli da sa njima napravimo jedan hleb. Naravno, morali smo da podelimo to u par koraka i da svako od njih uradi jedan deo da bi na kraju dobili zapaženu i ciljnu stvar, odnosno umešan hleb. Festival je bio izložbenog, ali i prodajnog karaktera. Koji proizvod je privukao najviše pažnje? Mogu slobodno da se pohvalim da i toliko sam ponosan na sve izlagače. Da, to su mali izlagači koji se bave i proizvođači tih proizvoda, testenina, brašna i ostalih stvari. Tako da, ove godine, naravno, imamo, da kažem, na kraju festivala dodeljujemo nagrade za najboljeg izlagača i za najbolji proizvod koji su oni imali. Ove godine, odnosno za ovaj festival, najbolji izlagač je Umami testenina iz Ivanjice. To je, da kažem, jedna porodična malo preduzeće koje se bavi proizvodnjom testenina i hleba, organskih hlebova, koje oni koriste, brašno koriste, znači, svojih kapaciteta i od svojih, da kažem, dobavljača koji melju to brašno na kamenu, što bi je fantastična stvar. Dobro. Ko su festival šampioni? Čuli smo jednog, a ko je najbolji hleb umesio? Sad ću vam reći, za najbolji proizvod bile su, da kažem, zajedničkim snagama su napravljeni, a to je proizvođač organskih brašna Vodenica Sretenović, mislim da je tako, i gospođa koja je mesila Rada Bogojev. Rada Bogojev iz Novog Sada, koja je mesila hleb, ali to je onaj stari vojnički hleb, tako da je to stvarno privuklo dosta pažnje i stvarno je ukusno, ja sam ga probao. I sa te strane sam jako zadovoljna i oni, naravno, što su uspeli da naprave tako, da kažem, jednu saradnju, što je opet i s druge strane i bitno da se ljudi druže i da nađu, da kažem, tu interesnu sferu saradnje poslovne kod jednih kod drugih. Zanimljivo je što ovaj hleb umešan sa sušenim paradajzom. Variacije na temu, imali ste variacije na temu? Iskreno da vam kažem, testo je takva dobra baza i osnova gde vi dodavanjem određenih začina ili povrća ili tako nekog sušenog može stvarno da... Šta je ovo? Ovo je langoš. Šta je langoš? Ajde. Langoš je, mogu da kažem, jedna vrsta kiselog testa koje se prži u dubokom ulju i onda se premazuje jednom marinadom od belog luka i ulja i od ozgude pavlaka, sir.
I gospoda iz Sombora su predstavili to i mogu da reći fantastično. Vidjeli smo i neke sireve. Evo, imali smo, da kažem, tu radionica koje su, gde smo ocenjivali i sireve, a ovo što vidimo to je izbor za najbolju tortu od palačinki pod okriljem asocijacije autentičkih hedonista i našeg festivala i kompanije Tupperware. Tako da smo uspeli da izaberemo najbolju tortu. A i najbolji burek vidim. A ovo što vidimo, znači imali smo radionicu kako se pravi burek, uživo su ljudi mogli da vide. I to je uradio najbolji buređije u Srbiji, koji inače pravi, da kažem, ima svoju radionicu u Beogradu. I on je stvarno jedan fantastičan momak, tako da toliko neposredan, a iskreno da kažem, veliki majstor. Da li je to najbolji burek koji si probao? Pa da vam kažem, jeste. Stvarno jeste. Znači, titula otišla u pravi ruk. Bez lažne skromnosti, ne samo moje mišljenje, nego to je mišljenje svih posetilaca, jer su posetilaca, on je doneo određenu količinu da posetilaci probaju. Verujte da niko nije ostao bez reči hvale, što je jako bitno. I na ovim radionicama ljudi mogu uvek da probaju sve te proizvode, odnosno sve ono što spremio mogu da probaju. Tako da je to jako, jako bitno, znači kako i na koji način da publiku približimo celoj toj priči i da pokažemo ono što je najsuština ovoga, znači da nešto nauče. Čuli smo da će sledeća tema sledeće godine biti vanilice. Drugi festival je završen, bez obzira na čitavu situaciju, vi ste uspeli da to sve realizujete, a koliko je korona uticala uopšte na rad carving majstora, na rad kuvara, poslastičara, za koliko se smanjio vaš obim posla? Da iskreno da vam kažem, ugostiteljski sektor i turistički sektor, ja mislim da to ubedljivo najviše pogođena industrija, da kažem, sektor u privredi. Tako da ne samo ja, nego mnogo ljudi je ostalo bez posla i jednostavno moramo da se prilagođavamo datim situacijama. Mi smo preduzeli, znači što se tiče samog festivala, preduzeli smo stvarno najobimnije mere predostrožnosti i zbog zdravstvenih uslova, tako da smo imali prvenstveno obezbeđenje, znači da niko nije smeo da niti od izlagača, niti od posetilaca da uđe bez maske, bez merenja temperature, tako da ljudi su radili u maskama, videli ste sami da na radionicama koje smo imali, svi su imali maske, rukavice, tako da sa te strane stvarno smo sa velikom strepnjom to uradili, ali iskreno da vam kažem, moramo sami da povedemo malo računa i niko nas neće sačuvati ako se sami ne sačuvamo. Tako da apel je bio ogroman što se tiče i samog Dorćol placa koja kao mesta gde smo organizovali i našeg festivala i svih tih izlagača koji su došli da se te mere sprovode. Druga stvar, što se tiče samih ugostitelja, kuvara i svega ostaloga, mogu da kažem da su sezone jako, jako osetila da je u lošem smislu, znači prvenstveno nema okupljanja većih od 200-300, od stotinak ljudi, 50 ljudi, tako da sa te strane mnoga slavlja, mnogi eventi su otkazani. Mi smo, da kažem, zbog svih tih predostrožnosti sproveli te mere da ne bude nekakvih problema. Vidimo da rapidno raste svakodnevno taj broj zaraženih. S obzirom da se nalazimo u takvom vremenu, stvarno moramo da se prilagođavamo i naravno i za drugi naredni festival ćemo imati slične mere, ako ne i veće, u zavisnosti od trenutne situacije. Jednostavno mogu da kažem da jesmo pogođeni, ali moramo zajednički da nađemo neko rešenje za izlazak iz krize. Jedna je, na primjer, dostava na kućnu adresu, druga je da neko dođe da uzme sve to. Naravno, sve je sad pitanje i svih tih drugih stvari potrošnih, odnosno koliko cene koštanje i svega, tako da to je već druga tema, mnogo obimnija i mnogo kompleksnija. Šta ćete raditi ove jeseni i zime?
Pa pripremat ćemo, evo to sam zaboravio da kažem, pripremat ćemo se za naredni festival gde je stvarno jedan divan kolač, glavna tema, to su vanilice. Vanilice su pre par godina proglašene za jedan najboljih kolača na svetu. Zahvaljujući jednoj našoj, da kažem, ne sugrađanki, nego i Srpkinji koja živi u Americi. Tako da je izabran za najbolji kolač. Ona će biti ideja kako i na koji način, naravno, ima mnogo varijacija na temu vanilice i to nas jako raduje. I sa te strane ćemo morati da osmislimo kako ćemo na koji način da predstavimo. Naravno, sigurno će biti radionica pravljenja vanilica. S druge strane, naš sajt i naša stranica će biti podobno potkrepljena svim informacijama što se tiče samog festivala i što se tiče samih propozicija kako se to treba uraditi. A druga stvar, da ćemo naravno pogledati da i te naredne radionice, te sve naredne stvari budu još kreativnije i lepše i primamljivije što se tiče i samog probanja i što se tiče samog rada. Tako da ostaje jedan veliki rad, ali sad smo već, da kažemo, polako otklanjamo sve, da kažem, neke propuste koje smo imali ili neke, naravno, kao mi kao organizatori vidimo, jeli, ali želimo da to stvarno zaživi i da jednostavno budemo jedan, da kažem, brand u budućnosti i da jednog dana kad sve ovo prođe bude ne ovoliko malo ljudi, nego bude par hiljada ljudi da dođu i vide i probaju sve to. Pa naravno i televizija da dođe sa vama da snimi i vidi kako to izgleda. Imali ste neku ideju da napravite jednu veliku pitu sa vijaču u Topoli, pošto ste vi iz Topole, je li tako, ali te do daljnjeg se odustalo zbog čitave situacije, je li tako? Pa vidite ovako, znači, testo je jedno izuzetna stvar, odnosno materijal gde može dosta toga da se uradi. Tako da pita sa vijača je jedna od stvari koje smo mi od početka promovisali i nazvali smo je Wi-Fi Pi. Iz prostog razloga. Kad mi sečemo jedan trougao te pite, kad malo razložimo, znači ono stvarno izgleda kao znak za Wi-Fi. Je li tako? Jeste. I mi to kažemo Wi-Fi Pi Connecting People. Znači ta pita spaja ljude. Da, svakako. Pogotovo u našim krajevima. Jeste. I bila je ideja da se napravi, pošto ne samo u Beogradu, nego smo hteli u drugim gradovima, pošto sam ja iz Topole, trebali smo da napravimo u Topoli jednu takvu, da kažem, izložbenog karaktera festival i naravno prodajnog. I onda je bila ideja da se napravi jedna ogromna pita sa vijača gde će učestvovati 20-30 osoba, razvijati svi zajedno i napraviti jednu veliku sa vijaču koju bi izmerili. Naravno, nije to za Guinness, ali je jednostavno, da kažem, vrlo atraktivno i vrlo lepo. Pa posle da ispečemo i da probamo i to je to. O tom potom vidjet ćemo kako će se dalje to odvijati i kako će se sve stvari odvijati, pa ćemo stremiti ka tim stvarima. Nadamo se nekim boljim, lepšim vremenima bez ove korone, pa ćemo svi zajedno da pravimo tu pitu sa vijačom. Pa ja se iskreno nadam. Evo da kažem, mogu da se zahvalim svim prvenstveno izlagačima, posetiocima i u ime svojih kolega, saradnika, da kažem da je bilo sve fantastično, da su posetioci jako zadovoljni. Ono što dobijamo kroz komentare i kroz propratne, da kažem, pisma unazad je jako, jako lepo i da smo na pravom putu da napravimo stvarno jedan jedinstveni festival onako kako mi to želimo i da kažem, ovo su koraci mali i tako moramo da radimo da bi došli do neke prave ideje, a kažem, Srbiji potrebne su neke ovakve stvari da bi se probudila i verujte, imamo izuzetno dosta ideja
ali imamo i dosta materijala na osnovu čega možemo da pravimo takve festivale. Ne samo ovakve, nego bilo kakve druge. Radujemo se tim dešavanjima u budućnosti, a za kraj, Dejane, da vas zamolim samo jedan kratak recept za te vanilice domaće, prave, srpske, da evo žene kući možda zapišu taj recept. Znate kako je, razumeo sam to, ali ja ću taj recept za vanilice ostaviti za najavu onog festivala. Ali sad ću vam reći sad jednu stvar, evo sad ću vam kažem... A morate nam neki recept reći? Evo, odbrazno, pošto smo tamo imali radionicu za razlačenje te, kako se razlači ta pita sa vječi, kako se pravi, znači potrebno je testo. Testo, znači, vrlo, vrlo jednostavno. Da kažem, niko nije ostao bez da nije rekao, e, to moja baka ili moja mama pravi, naravno. Dobro, to lepo obavijom, a kako ono radite? E, sada. Znači, pošto ja u suštini uvijek tako dame kao vi dođu i kažu, to je moja mama pravila, pa da li ste vi pravili? Kažu, pa ja to ne... E, znači, vrlo jednostavno. Treba nam jako kvalitetno brašno, tip 400, znači vrlo mekano. Treba nam malo soli, ulje i voda. To je jednostavno što je tradicionalna namirnica. Ali šta nam je drugo potrebno? Šta? Da bi se ta kora razvlačila onako i da ne bi pucala, što je jako bitno i to da kaže većina žena i gospođa koje prave imaju problem, a to je znači da testo mora dugo da se mesi. Tako znači da onaj film Jagodinka kad mesi, ona mesi stvarno dugo, ali i ove naše jagodinke moraju da mese da bi se šta oslobodio gluten, a gluten je materija koja služi znači da testo bude elastično. Pa taj onaj gluten koji su, da kažem, neki alergični, a neko ne, e, taj gluten, znači, i služi, znači, da se testo bude elastično. Kad se to uradi, podeli se na ljufke, premaže se sa uljem i sa mašću i ostavi da se odstoji neki 45 minuta do sat vremena, zavisno od temperature sobe. Kad se sve to uradi, filovanje po želji. Znači, da će to biti sir, da će biti sir i blitva, meso, jabuki, kruške, nebitno, ali odaberete vi. I onda lagano razvlačite u smeru ili kazaljke na satu ili u suprotnom smeru lagano izvlačite te krajeve da bi se ona raširila. Jufka mora da bude negdje 350 grama, primjera radi, do 400 maksimalno, da bi se prekrila ceo 100 te veličine. I na kraju osečete krajeve i nafilujete, urolate, podizujući čaršaf, znači stolnjak, podizujući tako i pravite jednu veliku, veliku pitu, savijate u obliku spirale ili ako hoćete da popunite ceo pleh, znači u obliku cik-cak, znači da sve to uradite. Tako da peče se nekih 35 minuta do 40, dok ne postane zlatna i na kraju, pa mislim, treba da se hladne malo, ali ne stiže se. Rekoh ja vode na ustavu u ovom delu emisije Nedeljni klub. Hvala najljepše što ste bili sa nama, što ste nam preneli utiske sa drugog festivala i dali nam jedan lep recept. Ide nam zima pa će nam biti potrebno. Samo da budemo pažljivi sa testom, pa da ne bude na proleće posle, jao, vidi koliko sam ja dobio, ali polako. Treba probati sve. Treba probati, ali umereno. Hvala najljepše. Hvala vam.